Jedan po jedan. Jedan po jedan, kaže drug, kuš doktor. Tako je, Je, sad sam bolje, hvala, lepe, lepe ste mi izravnali. A što sam onda na krivi lak kušao? A bit će da jes. Dobro, nema veze. Na putu za posao, jel? Baš sam nju, onako bili smo na istom kupeu, ona je sjela tu preko puta mene. Baš je lijepo izgledala, imala je onako odijelo. Fantastične stvari se događaju u vlakovima, Tak sam ja jednom išao sa mojom ženom Regicom, ona moja prva žena. Išli smo Transsibirci, Transsibirci to. Ti. Gospod, a vi niste jedan od tih Transsibiraca, a? Koga? Transsibiraca? Naravno da nisam. Ne volite muške. Kakve muške? Samo ženske, daj, molim vas. Ma vidim ja da ste vi jedan od naših normalnih. Kako niste sad normalni? Pa nas normalnih, čelavih. Gospodine, ja nisam čelav. Ja nisam ni ja. Ne brinite se, vaša tajna je sigurna sa mnom. Su sa mlekom i vrhnjem i sa sirom. I onda bi neki izvukao malo vina. Najčešće. Onda bi neki izvukao gitaru. I onda bi zapevali. Znate ono. Veži jonket, veži jonket, tuk ti bubo bagel, tuk ti bubo bagel, tuk ti bubo bagel. Znam, istina. A sad? Damo kaj se razume s vama? Imam samo 200 kuna. To bilo u redu. A dobro čoveče, sada ti gatam za 200 kuna. Daj vam ruku, ajde. Ajoj, vidim. Ali jako lose, vidim, treba mi energija, razumiješ? Nemam energija. A, sada vidim, pa tači, da li. Normalno, bilo lakše. Recimo da me određena sjećanja veže za vlakove. A, neka romansa. A šta je to bilo ko pevo, a, svašta? Pero, ja bih se sad čak usudila reći da se radi o ljubavi, znam. O ljubavi? Da. Pa znaš ti da sam ja moju Maru upoznao kupeo pred 15 godina. Zaista? Da. Evo, već smo ludo zaljubljeni, evo, ne znam, ima 15 godina, imamo troje djece. Volimo se, znači, nenormalno se volimo. Živimo u jednom selu pored Gospića. Zovu se, ne znam kako ono, Perman, ja mislim. Znači, imamo ti 3 krave, 4 ovce, 8 konja, 50 ovaca. Prekrasno im... Hvala. Evo da ti cvikam. Čekaj. Evo, izvoli. Hvala, Pera. Evo, čekaj, ti ono, radiš u Njemačkoj, šta nije? Tako je, da, u Minhenu. U Minhenu, a! Radim na karijeri. Na karijeri, ja isto već duže.